Pevačicu Teu Tairović zatekli smo malo pre početka snimanja jedne emisije u neobičnom stylingu, kako sama kaže, pomalo neudobnom. Vidite da vas bocka komplet, da vas teže, da uvlačite stomak konstantno i tako dalje, ali isplati se kada vidite sebe na kameri da izgleda lepo. Vredno radi na novom albumu, ali uporedo priprema spektakularan koncert. Jako sam umorna, iscrpljena, pripremam i album i koncert, jedva sam stigla na emisiju, jer sam bukvalno izašla iz studija i došla ovde, usput i radim. Naporno je, ali se nadam da će se isplatiti. Čini se da ni jedno gostovanje ne može da prođe bez Tejine mame, koja joj je, kako kaže, najveća podrška. Mama me smiruje kad ja krenem da paničim, ona mi kaže, polako, jesi li ti iz Novog Sada, jesi, pa mi Novosađani sve radimo polako, da. Tako da polako. Lepa Novosađanka tvrdi da je dobra organizacija pola posla, ali evo od čega najviše strahuje. Samo pa ništa, u principu sve će to da bude dobro i ja nisam neki baksuz, ja sam jako srećna osoba i uglavnom kod mene bude sve kako treba, ali se ja generalno oko svega stresiram zato što prosto dajem sebe, ovo je meni ceo život i ovo mi je sve što imam, tako da prosto velika je odgovornost i svako bi se stresirao na mom mestu. Nedavno je jedna Tejina izjava postala viralna na društvenoj mreži TikTok. Istakla je da u ljubavi nema sreće, dok joj novca ne manjka. Jeste. I generalno sam, to sam već ponovila, jako sam srećna osoba i koliko god da ja nekad malo paničim, preuveličavam i tako dalje, na kraju sve bude dobro, ali ta ljubav me nekako neće. Kako je to moguće? Ne znam, baš nemam sreće. Ne daj Bože se zaljubim. Što? Pa, još to i da me onda hospitalizuju za sva vremena.